Draga ministarka, vi ste nekakav ekonomista. Trebalo bi da znate da se prihod od privatizacije ne obračunava kao rast GDP-a. To znaju u zabavištu za ekonomiste. Pod jedan. Pod dva. Prvi problemi sa privatizacijom, prve kriminalne privatizacije su bile u vreme kad ste vi radili u vladi od 2004. pa nadalje. To su istorijski podaci i to nema nikakve sumnje. Apsolutna laž je, da sam pozivao na neplaćanje i pozivam sve službe bilo koga, domaće strane, ruske, kineske, beloruske, afganistanske, koje god su vam drage, da daju jedan dokaz da sam to rekao. Rekao sam ono što sam rekao malo pre, a nažalost inflacija koja se desila u toku bombardovanja 99. godine, što je nažalost normalno kad imate agresiju na svoju zemlju, je uništila sve račune za struju bez obzira da li je neko pozivao ili nije od 94. 5. pa do 99. godine. Novi dugovi za struju, ne samo u Nišu, nego u celoj Srbiji, su se pojavili tako što je lažljiva vlast Slobodana Miloševića za 99. rekla da neće da obračunava struju dok traje bombardovanje, a onda su svi građani dobili krajem 99. ogromne račune za struju i tad su počeli problemi sa tim. Prema tome, te laži možete da ponavljate koliko god hoćete, neće vas učiniti ni lepšim ni pametnijim. Hvala.